Ja sam Čedomila Marinković i doktor sam istorije umetnosti. Bavim se mnogim oblastima i jedna od najdražih mojih aktivnosti u posljednje vrijeme jeste nešto što je počelo kao hobi, a to je nakit od polimerne gline, a preraslo je u jednu veliku pasiju koja ponekad donosi i dosta novca. Kada sam bila mala, imala sam jednu jako važnu osobu u svom životu, to je bila moja nana, koja je bila učiteljica. Nas je troje dece u porodici, tako da smo mi stalno nešto učili najpre. Ali jedna bitna činjenica je da smo mi odrasli na moru, u Boki. Tako da smo bili stalno u prirodi. I bivajući tako napolju, bili smo upućeni ne samo na nešto što je bilo neko teorijsko učenje, nego i na sve ono što nas je okruživalo. Tako da smo imali baštu, da smo majstorisali po kući. Eto, to smo radili sa nanom i od toga je sve počelo. Naravno, ja sam znala, znali smo, svi smo naučili i da šijemo, i da heklamo, i da vezemo, i da štrikamo. To smo sve umeli da radimo rukama. Tako da je uvek svako prepodne bilo posvećeno nekoj vrsti učenja i to se tačno znalo šta. Moj prvi jezik je bio francuski, koji sam počela da učim sa 2 godine, znači obavezno smo se preslišavali francuski. Kada sam sa 9 počela da sviram, onda sam tome dodala i vežbanje. Onda je tu su obično bile, obično uveče, organizovane i nekakva pesničke večeri, to je Nana organizovala, ili teatarske predstave. Jer mi smo živjeli, to je malo danas neobično, živjeli smo u nekom kampu. Taj kamp je imao 32 drvene kućice, tako da smo mi stvarno, čitave generacije su odrastale zajedno. Posle osnovne škole upisala sam srednju, ali uvek sa školom, sa jednom uobičajenom školom, ja sam išla u po još jednu ili makar 2 škole. Tako da, rekla sam, prvo najprije bio francuski i balet, svirala sam flautu i kad sam završila srednju muzičku i gimnaziju, tu je bila prva velika prekretnica i ja sam tada shvatila da sam želela neko kompletnije obrazovanje i tu sam napravila veliki prvi izbor i upisala filozofski fakultet. Sa 18 godina kad sam upisivala fakultet, ja sam već govorila 3 jezika, nisam želela ni da postanem samo lingvista. Trebala mi je neka veća širina i nju sam našla na istoriji umetnosti, gde sam podjednako mogla da se bavim i likovnom umetnošću koju sam oduvek volela i jezicima koji su mi jako dobro išli. I filozofski fakultet jeste bio, odsek za istoriju umetnosti jeste bio taj dobar izbor za ta moje interesovanje. Pa mislim da moja porodica nije smatrala da je to bilo šta izuzetno. To je nekako kao bilo, pa dobro. Ona voli da ide u školu. Možda sam ja prosto bila takvo dete. Diplomirala sam modernu i neposredno poslije toga objavila svoju prvu knjigu za Galeriju Akademije nauka. I tu sam shvatila da je to polje interesovanja koje je bilo moderna umjetnost ne odgovara u potpunosti mojim željama u tom trenutku. Tako da sam onda prešla, dosta neobično, na srednji vek i završila postdiplomske iz istorije srednjevekovne arhitekture, vizantijske i srpske, i magistrirala istoriju srpske i vizantijske arhitekture i nedugo posle toga izdala svoju drugu knjigu, monografiju. Ja sam smatrala, vjerovatno ugledajući se na svoju nanu koja je bila učiteljica i koja je imala ceo taj ogromni angažman, tako sam i ja nekako stalno želela nekog nečemu da učim. Nakon što sam diplomirala, ja sam najprije 7 godina radila u Akademiji nauka kao istraživač-pripravnik. Zatim sam prešla na Filološko-umetnički fakultet u Kragujevcu i onda narednih 7 godina na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu sam također bila predavač. Sve je to bilo u zvanju asistenta prije nego što sam doktorirala, ali sam u stvari imala 15 generacija studenata koje sam na određeni način izvela u većoj ili manjoj meri. Ja sam 2009. godine, sticajem nekih nesrećnih okolnosti, ostala bez posla na fakultetu i
svakako morala nekako da se snađem i da počnem nešto da radim. To je bila velika prekretnica u mom životu. Imala sam 39 godina i baš nisam bila za penziju. Oboška što je trebalo od nečega živeti. Tako da to je dovelo do jednog dubokog preispitivanja. Ali moj tata me uvek učio da je potrebno biti survivor, preživeti, da je na kraju najvažnije preživeti. Ja sam stvarno imala taj motiv. Kad vam se dese takve stvari, one su okidač ili za nešto dobro ili za nešto loše. Ja kao onaj koji je odlučio da preživi, sam preživela i to osmislila na jedan sasvim drugačiji način. Tada sam napokon, posle puno godina razmišljanja i planiranja, završila sam obuku, dobila sam licencu i počela da radim kao turistički vodič ili pratilac. I onda u to doba se pojavila ta mogućnost da se bavim još nečim i da bih videla nekakve konkretne tragove u vremenu koje je prolazilo, jer je to bilo dosta stresno, počela sam da pravim nakit od polimerne gline. Bilo je neko doba oko nove godine i ja sam na jednom sajmu ručno rađenih proizvoda naišla na tri prstena koje su mi se jako dopala. A zašto su mi, koje su mi zapala za oko? Zašto? Zato što su imale neke motive koji se obično ne nalaze na nakitu. I ja sam onda shvatila kasnije analizom da se radi o nečemu što je neka moja pasija od malena. To je da nosim na sebi neke stvari koje se nalaze, koje su nenošljive po prirodi. Naprimjer, ili keramika, bilo da se radi o šoljicama, činijama, vazama ili o zidnim pločicama, ili tekstil, bilo da je tapet ili neki odevni tekstil. Čak sam, kad sam bila mlada, umela da nosim neke od tih motiva tako što bi stavila na prst neku šoljicu, na primjer, i nosila je tako po ulici. Čak su me i zaustavljali da me pitaju šta mi to znači. Imala sam jednu tetku koja se bavila sakupljanjem šoljica za kafu, onih pravih starinskih Biedermajer. I u stvari i jesam odrasla uz Biedermajer šoljice i uz tu neku poetiku. Ali onda je to prešlo na to da sam želela da nosim neke od tih motiva kojima sam bila okružena. Bilo kažem da je keramika ili tekstil u pitanju. I videvši ta tri prstena, shvatila sam da oni nose na sebi te motive. Međutim, ti motivi su bili rađeni tehnikom koja je bila jednostavna. Ona je samo prenosila fotografiju na tu polimernu glinu, o kojoj ja u tom trenutku apsolutno ništa nisam znala. Samo sam otišla u radnju i rekla dajte mi neki fimo. Onda su oni rekli dobro, kao imamo, a koje ćete boje? Pa ne znam, bele, na primjer. I onda sam pokušala da pravim taj transfer, odnosno da prenosim fotografije na tu polimernu glinu. Sela sam na YouTube, pogledala i uspela nekako taj prvi put. I onda sam shvatila da tu leži čitavo jedno ogromno kreativno more. Krenula sam time da se bavim. Onda mi ta podloga nije odgovarala kao Fimo, onda sam uzela staklo i prenosila sam fotografije na staklo. I pošto je to bilo jedno proleće, onda je to cela ta serija se zvala Sakura, kao trešnji cvet, jel? I onda sam napravila čitav niz tog prstenja sa tim trešnjinim cvetom, ali to je bila tehnika prenosa fotografije na staklo. Onda me ni to nije zadovoljilo, onda sam krenula dalje da istražujem sam Fimo i način na koji se u tom materijalu može izvesti nešto što bi dovelo do nekog dekorativnog motiva ili motiva sa nekakve slike. Tako da je tako nastala ta moja pasija za istorijom umetnosti koja se nosi na sebi ili pret-a-porter. Kao što slikari imaju razne faze, tako izgleda i ja na sličan način, možda nekako otprilike kao Van Gogh. I on je u toj holandskoj fazi imao uglavnom tamni kolorit, pa je onda otišao u Provansu pa mu se nešto desilo. Ja sam samo izgubila posao, možda je to bila moja Provansa, ko zna.
Da, kad sam počela da radim kao asistent, razlika između mene i studenta bila jako mala. Ponekad su studenti bili moje godište. Tako da je strašno bilo važno imati nekakvu formu. Onda sam ja imala ispravljenu kosu svaki put, dugačke haljine, sive sa belim prugama. I to je uspostavljalo neku distancu jer je bilo raznih stvari. Tražili su mi telefon, iako sam ja tad već bila udata i to, ali bilo je raznih tih nekih studentskih nestašluha. A onda se desilo ta promjena. Ja sam prestala da budem profesor i onda sam odjednom pronašla da volim floralne dezene, da obožavam narančastu i tirkiznu, ali i neku boju maline. I to ne prestajem da iskazujem kako u sopstvenoj odjeći, tako i u svemu što radim. Prosto svuda mora da bude ili neki cvet ili neka ta boja u ambijentu, na raznim mjestima. I tako se desila ta moja Provansa, tako sam se ja otvorila koloristički i u stvari suštinski promijenila od nekog koje je jako polagao na formu, sad više polažem na kolorit i to je prosto ta neka, pa ko zna, možda ispitivanje nekih svojih unutrašnjih granica. Osjećam se fantastično dok radim zato što je to potpuno po strukturi različito od onog kada se bavim naučnim radom. Znate, tu istražujete godinama i onda eventualno posle puno godina dobijete nešto što je, istini za volju, u vizualnom smislu malo atraktivno, ako hoćete tako. A ovdje brzo vidite konkretni rezultat. Nije uvijek uspješan. Ima puno trenutaka kada je to jako loše ili ne pođe kao što ste željeli. Ali također to mi strašno pomaže da budem sama sa sobom u kontaktu i da u stvari na neposredno, pošto je to materijal koji odražava svaki vaš damar. Slično je bilo kad sam učila pevanje. Tačno odražava vašu unutrašnju ličnost. Tako, ako niste dovoljno skoncentrisani, ako hoćete nešto da pobegnete od nečega, to se sve vidi. I onda vam to vrati nekakvu sliku u kom ste stanju. Uvek, to je jedna vrsta zena, da bi stvarno ispalo kako treba ili kako ste vi zamislili, nacrtali ili videli negde, morate da imate jednu savršenu ravnotežu. Fimo jeste poseban zato što je rezultat neposredan. Znači, ne treba puno, na primjer, između početka i kraja celog procesa može da prođe samo manje od 24 sata. Može, na primjer, 8 sati da prođe ili 10 ili 12, da kažemo. Fimo odgovara mojoj brzini. Ja sam jako brza, ali isto me i tako tu brzinu kažnjava. Tako da me u stvari stavlja u ravnotežu. Jer ako sam suviše brzo, neće ispasti ono što je potrebno, ali taj moj temperament može da isprati. Sve ovo ostalo me jako mnogo uči strpljenju. Moj nakit ima svoju priču. Iako sam se ja dugo čuvala da to nešto preterano izlažem ili prosto nisam bila dovoljno sigurna, nekako te ta fahovska određenost i želja da ne budem amater. Želja da budem utemeljena u svemu što radim, baš ozbiljno utemeljena, mi nije davala mogućnost da ja sad to nešto preterano izlažem. Međutim, posle par godina rada na tome i posle vrlo dobre recepcije koju sam imala kod raznih svojih klijenata, ja sam se odvažila i u tom pravcu. Tako da sad imam čitav niz izložbi na kojima sam izlagala svoj nakit. A osim toga, bavim se i raznim drugim stvarima. Fotografija je jedna od jako važnih oblasti kojima se bavim. Najprije kao neko ko više od 30 godina gleda fotografije tuđe, pa na kraju krajeva svoje, analizira slike. Također, kad sam počela nakit da pravim, to je postalo jako važno, zato što sam mogla na odgovarajući način da fotografišem svoje radove
jako mi je neobično bilo kada sam imala izložbu fotografija i to je bio prvi put kada sam ja pred publikom stajala ne u ulozi moderatora i nekog ko približava nečije delo nekome, nego u ulozi umetnika. Najprije ćutala sam, to je bilo jako neobično za mene. A drugo, da, mogu reći da sam osjetljivija na kritiku u tom domenu nego što sam na kritiku u mom matičnom polju. Možda zato što sam još nova, ali jesam. Ili možda zato što mi je to bliže duši na određeni način. Ja duboko vjerujem da je nebo granica. Ne znam, to, ta moja interesovanja potiču iz različitih životnih trenutaka, okolnosti. Na internetu se jednom na Facebooku jednog leta pojavilo interesantna objava Kako do svojih cipela se zvalo. Ja sam se prijavila na taj kurs u nadi da će da me, ne u nadi, ali misleći možda će da me pusti to interesovanje. Međutim, ne da nije prestalo, nego se samo pojačalo. Ja sam kod njih završila taj kurs koji sam onda nastavila zajedno sa obućarom Mišom iz Renjanina, koji je kod koga sam onda nastavila da odlazim povremeno u radionicu i da sedimo tako, slušamo predivnu baroknu, rano baroknu muziku u radionici. Razgovaramo sa njegovim prijateljem koji je profesor filozofije u Zrenjaninskoj gimnaziji o raznim temama i pravimo cipele. Potpuno fantastično. Ono što je sigurno voljela bih jako da razvijem to moje bavljenje cipelama i perlama. Čak imam i naziv brenda Ciperle, Cipele i perle. Zato što je to nešto što stvarno konkretno ostaje. Užasno je uzbudljivo držati u ruci cipelu koju ste sami napravili i nositi je posle. Mislim, to nije perla, to nije samo dekorativno, to je i funkcionalno. Volim da stvari dovedem do kraja. Što na ovoliku raznovrsnost deluje neobično, ali izgleda da je to neko kao neku moju crtu rano uočio, da sam jako radoznala i da sa tolikom radoznalošću obično ide nedovršavanje stvari. Tako da mi je, pretpostavljam, neko ko me je formirao, ugradio i taj čip da dovršavam stvari. Tako da ja za svaku od ovih aktivnosti kojima se bavim imam diplomu. Znači, svaku sam do kraja završila, nisam samo počinjala. Nana mi je uvek govorila ti ćeš biti kompletna ličnost i to je ostalo kao nekakva vrsta nekog njenog zaveta za mene. A također su mi govorili i Nana i ostali da treba da nešto završavam da bi moglo od toga da živim. Da prosto to stavi u nekakav konkretan okvir. Tako da sam ja zato učila jezike da bi, ako zatreba, jednog dana mogla od toga i da živim. I to se upravo desilo kada sam ostala bez posla. U mojoj situaciji mnogi se ne bi snašli. Ali ja sam se prosto dočekala i počela sam da radim sa tim jezicima koje sam znala. Interesantno je, tako sam i mog sina naučila. Tako da je on, iako sad ima 19 godina, već učio mehaničarski zanat, on studira mašinstvo i proveo je, boga mi, jedno čitavo leto, 6 nedelja u kanalu i sljedeće leto je čak išao sa jednim bravarom i učio. Tako da sam to prenela na njega. Lepo je znati teorijski mnogo toga, ali praktično imati nešto u ruci konkretno, jezik ili zanat, to je ipak najvažnije.